klip na našem kanalu. Danas radimo Smoky Challenge. Znači sa nama je tu prijatelj Andrej, on je iz razreda. Tako da znači radimo challenge, ovaj Smoky Challenge. U tom challenge moramo trpati smoki u usta koliko možemo. Nema žvakanja, lutanja. A ko izgubi mora pojesti listu soli. I ovo je znak kad je kraj, kad ne može više. I on će prvi, a dobro će biti. A još se želimo zahvaliti njegovoj sestri, Mislavoj sestri koja nam je predložila ovaj challenge. I ko za nju brusi. I ljudi, hvala vam još na 1000 pregleda. Skoro 1000, imamo negdje oko 981 pregled. Hvala vam jako na tome. Znači, ajde trpa. Dobro ste to čuli. Vidi se da je iz našeg razreda. Dobro, Andrej. I ako želite još klipova da bude Andrej s nama, jer Anton će biti u skečevima. Napišite još komentare. Jer je on jako smiješan. Humorističan. I napišite još komentare šta još želite da snimamo s Andrejom. Da. Vjerojatno kad bude malo toperi vrema, a ne kad bude ovako snijeg vani i tako dosta toga, da će to biti Crossbar Challenge. Koliko je bilo? 21. Mi smo za probu radili. Ja je za 16, mogu lik napraviti 21. On je najviše, ja sam najmanje. Bilo guši se mi. Evo ljudi, sad ću ja. Nemoj gris. To Andrej bliže, ja sam mislio da ovo bliže. Jedi. Jedi, ajde. Cinera. To je to. Ja to 13. 13 ja moramo boći 14 ako ne želim ja sol. Ja ću krenut. 3, 4, 7. Sa žvakom. Ne kažete cinaš za guro. Ne za guro ti cinaš. Majko, meni je ne znam ni sol. Šta dosta? A da, 3,5 mrvice pojesti. Obraj dobro je. Nek si bare. Šta sam morao? Pokazao sam znak. Iz usta i vidi. Pokazao sam znak i onda mi ispao. Pa vidi, 3 ti izašlo. Pokazao znak. Gdje bi prošli pao? Ajde bo. I sad opet. Ajde stagna od ovog. Ja sad krenu posjećam. Ne. Ajde. Evo dosta, ajde. Eto ti. A možeš progutat? Moraš. Nema bacanja. Jedi. Jedi sine. Pa ne mogu progutat kad me na jeziku se nalijepo. Ne veze, ostruži. Popi vodi. Nema ovdje. Bre voli. To je limunada inače. Znam da Mimi voli limunove iz prijašnjih challenge-a. Ej! Rekli smo da nema pljuvanja. Mogu da sam, ali ružno u ustinu. I ljudi, naravno, to je bilo to. Ako želite još Smoky Challenge-a, ostavite, idemo do 20 lajkedova. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like, share, komentirajte. Šta još hoćete da snimamo sa Andrejom i bez Andreja. Subscribe se na moj kanal Intro Rock. Aha, Intro Rock. I to bi bilo to i uživajte!